Ovdje smo zajedno. Ovo je avantura. Da vidimo šta život još može da ponudi. Je li to pomalo strašno? Jest. A da li će vredeti? Nećemo preživjeti, jel? Striče Dene! Ljubrišan! Kakvo je ovo mesto? Jer smo se potpuno izgubili. Gde je vaša majka? To nije vaša majka. Treba da stignemo do Jamajke. To! Ma ne brini zbog toga! Slušaj, Tuto! Kako si me to nazvao? Izvini, mislio sam da se zoveš Tuta. Da, Tuta, tako je. Zašto? Dobro, vidi, Tuto. Kako si me to nazvao? Izvinite, da li svi ostali čuju Tuta? Šta? Ne radi se o migraciji, radi se o avanturi. Što? Se upravo desilo. Ne znam, ali nagrebusio si. Šta je ovo? Marinirana patka. Šta je marinirana patka? To si ti, samo marinirana. Da vidimo šta život još može da ponudi. Onda, kuva! Kad se stvari zakuvaju, ti ne bežiš! Napuni! Pa da završimo ovu ludu, predivnu avanturu! Slatkišim! Moram da vas pojedem! Šalim se! Ili ne? A? Illumination predstavlja Pačija posla. Ajde! Uskoro u bioskopima.